Dobro večer. Videli ste dve ekipe različite na terenu, naročito u prvom poluvremenu, gde je Partizan pokazao svoj kvalitet i posle dva poraza vezana poštena nas je izrespektovao kao protivnika na kome treba da se slome koplja, što se kaže. To se i desilo, mi smo ih možda i previše izrespektovali u prvoj i drugoj četvrtini. Na kraju, kada je to već bilo izgledno da je utakmica izgubljena, mi smo se konsolidovali, pa smo se malo i nešto opustili u tom napadu. Nismo imali greške koje su, mislim da je u prvom poluvremenu bilo 9 ili 10, a do kraja smo imali samo 4. Tako da, jedna bleda slika naša, koju sigurno je zasluženi protivnik, koji je bio vrlo, vrlo motivisan i agresivan od početka i po celom terenu i na lopti, nije nam dozvolio da uopšte od naših ideja ostane išta vezano za napad. Možda realna, možda nerealna slika, ali u svakom slučaju drugo poluvreme je odigrano donekle korektno, ali nedovoljno nego vrlo teško da mi možemo da budemo zadovoljni s ovim što smo danas prikazali u Železniku. Težak nam je raspored, preko sutra već nova utakmica u Champions Ligi, odlazak u Krku i tako dalje, ali to je ono što smo želili, to je ono što nosi FNP ove sezone, borbu na dva fronta i nema šta, trudit ćemo se da u narednom periodu malo bolje izgledamo, jer ja u ovom trenutku nisam uopšte zadovoljan kako mi izgledamo i na koji način igramo, kako smo otpočeli sezonu, a kako izgledamo sad. Hvala, moje pitanje za gospodina Nikitović. Izvolite, Rajko. Saša, da li su se tvoji igrači na neki način plašili protivnika i su suviše ga respektovali i da li je posljedica toga veliki broj grešaka i veliki broj promašenih zicera? Pa ja mislim, ja sam i rekao, da mislim da smo ih prerespektovali u tom delu, da mi nismo nekih 10 puta pogledali koš uopšte. Imali smo neku ideju da napadamo na neki način, ali nepogrešivo smo grešili u tom. Posle smo, da kažem, pojednostavili pa da probamo na taj način i drugo poluvreme na nešto izgledalo, bila je gledljiva utakmica i za nas i za publiku. Prvo poluvreme je bilo najgledljivo što se tiče nas, naravno za navijače i za ljude iz Partizana je bilo, ali za nas je bilo negledljivo. Tako da upravo ono što sam rekao, a to je možda preveliki respekt, ali na kraju krajeva igrate koliko vam protivnik dozvoli. A u prvom poluvremenu Partizan je bio onako i tim koji nije dozvoljavao mnogo toga i nije nam davao mnogo šansi da radimo ono što smo želeli. Nezavisno od naše utakmice, ova ekipa ima kvalitet, pogotovo sada Krašina sa Popovićem, za mnogo veće ostvarenje. Da li misliš da ekipa na danas bilo može i mora igrati mnogo bolje i ostvari bolje rezultate? Pa sigurno, to je naš posao da prvo došao novi igrač, pa onda malo priključeno sad i Stanovića koji sigurno je zaslužuje određene stvari u našem timu. Treća stvar koja je izmenjena u odnosu na prethodne nedelje i Radosavljevićeva, ih 20-ak minuta na svakoj utakmici na poziciji 1 i tako dalje. Znači, mi smo u nekoj pretumbaciji trenutnoj gde imamo prvenstvenu želju da ti momci napreduju. Naravno, ne smemo da se kockamo sa rezultatima kluba. E, to je sad na meni moj posao da izbalansiram te stvari, da bude i toga, a i dobrih igra pre svega. Lazarević nije bio u ekipi, a Barna je bio sastavan i dobio je minuta. Da. Pa Lazarević je, ajde, ne pričamo sad, on je možda po rejtingu i naš najbolji igrač i tako dalje. Jednostavno doživio neki udarac u Podgorici i još uvijek u fazi oporavka. Siguran sam da bi ga nam on danas makar u toj nekoj čustini i hrabrosti pomogao kada ovi malo mlađi
ovi igrači su, ovi što se kaže, zakazali, ali s druge strane ne može to da bude alibi za jako loše prvo poluvreme. A druga stvar, odluka je bila danas da probamo na ovaj način da igramo, što se kaže, bez barne. Tako da i manju minutažu čak ima i Stojanović u tom delu u odnosu na njegovu minutažu i tako dalje. Zato sam rekao, ovo sada mora da slegne malo da bi prodisalo na način ovaj što mi želimo. Srđan, zove. Poštovani gospodine Nikitović, Srđan Todorović, Fotbal Telegraf, eto već ste pomenuli tu utakmicu protiv Mursije za dva dana, pa kako, na koji način oporaviti ekipu posle ovakvog poraza i na čemu će biti fokus u narednih, da kažemo, 48 sati? Pa zato šta, poraz je velik i zato izgleda tragičan u tom smislu. Svako ko je pomišljao da mi jesmo pomišljali da možemo da naravno, nadali se da možemo da odigramo sa Partizanom neku egalnu utakmicu i da pripretim. Ali vrlo je to teško u realnosti uraditi. Znači, nije to sad velika tragedija, možda je tragedija u smislu malo većih rezultata i tog nezadovoljstva. Ali, mi zbog Partizanovog duplo kola imamo taj izgusnost raspored, po propozicijama je dozvoljeno da se igra danas, mi smo zakazali u nedelju, što nama ne odgovara, posle 48 sati sa dva protivnika jaka igramo. Ja ću tražiti samo od igrača da budu hrabri i onako sa manje pritiska nego na ovoj utakmici. Nekako smo bili pod pritiskom i donošenjem nekih odluka, upravo ono što nismo želeli, ali desilo se da smo mi bili ta opterećena ekipa u tom nekom momentu. Nismo bili uopšte na nivou naše kvaliteta i naše igre koju znam da možemo da prikažemo. Tako da to je... I verujem da ćemo izgledati bolje za dva dana. Makar rasterećenje je u odnosu na ovu utakmicu. Da li je to sve? Hvala vam, vidimo se preko sutra onda u dvorani Aleksandar Nikolić.